Ukoliko želite da nas vidite na Balkan Tube Festu, zaokružite Imperatora FX, Gibrosa, Zobru i Rampu i znači dole napišite 5013, Mr. Brother, Rampa for you, Nikola G i Niki 13 Gaming. Znači dole ću vam ostaviti tekst, samo prekopirate i pastujete, tako da youtuberi idemo na ovom klipu preko 500 lajkova i hvala vam na podršci. Veliki pozdrav svima! Dobrodošli u novu epizodu. Danas, ljudi, danas testiramo koliko su nam prljave misli. Upravo to. I pozdrav YouTuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip. Danas sa nama je tu ko? Ja sam tu, evo me, tu sam. Tako je, baš, tu je, evo ovaj tu Šaban, znači i YouTuber, danas ćemo testirati koliko su nam prljave misli. Pa, ajde da krenimo. Koliko, nego da li su nam prljave, ja smatram za sebe da mi nisu prljave misli. A dobro, ja smatram. Ovdje unutra, ništa, evo, jel providno, jel se vidi mi, ne, ljudi, dobro. Ljudi. Ajde da krenemo, mi šutišna. Mršu pičku materinu, ajde, klik su play. Klik no okay. Play, evo me. Joj, šta je ovo? Evo, odmah da kažem, ovo već vidim sise. Znači sise. Ja ovdje vidim bebinu guzu. Bebinu guzu, bebina guza. A šta ima, ima papir? Inače, da, imamo dole da izaberemo papir, šta je već bilo, bebina guza i... A pa ovo je papir što ona, i ona ženske sise. Ne znam da li je bilo još, okej, okay. Pick a number. Šta je, koji je okay, tebi broj, koji vam je omiljeni broj, odavi što vidite, pa meni je evo 13. Ljudi, ko zna šta je 69, mislim, ne 69, nego 69. Okej, okay. Da li možemo da nađemo bro. Delfina pa u lako, 5 sekundi? Polako, stani, smireno, aha imamo 5 sekundi da nađemo delfina, čekaj. Ja ovdje nigde delfina ne vidim. Ljudno, da ti čekaj, budem, sve vidim, vidim ga nija. Ljudi, ja vidim ovdje, čekaj, stani, znači, stani, imamo neku kao bocu. Sad, unutra su neke cure i muškarci. Nešto se fatali, nešto ovaj nju zase su ufatio, vidi ovo djecit. Zase su ih ufatio. Ček. Pa evo ga, evo te on. Vidi ga. A, ovdje ima dva gore kod glave i ruku. Ma evo ih i pored vam, kod nogu, vidi sa strana. Vidi šta je delfina, grob te jebu. A brate, ne vre. Ništa, šta smo u prvih 5 sekundi vidjeli? Pa šta smo vidjeli, ajde. Aha, vidjeli smo par kako se grle, evo. Nemoj srat, nemoj srat, evo ga. Evo, idemo na četvrtu sliku. Ova se mala joj, vidi jest lijepa, znači, čovječe, baš ova, znači, kineš, ovako. Vid pice, vid pice kineščić. Ovo. Nije bila ovo pica, ovo je sjediš. Jesi ljudi, majmun. Ljudi, znači, izvinjam, znači, stani, izvinite, znate. Čekaj, vidim, šta je bilo pitanje? A, šta posljednje sekunde nisam, vidiš? Pa ja ti ja sam rekao već šta sam vidio. Curu koja sjedi u autu, dobro, curu koja je raširila noge, to ste pa, to sam ja vidio, se rekao. A, curu koja je lijepa. Ja sam i, piku. I koji je model auta? A vidiš, to uopšte nisam vidio. Ej, sinek. A šta, ja sam vidio da je lijepa, a, evo, jes došao cura je baš lijepa. Broj 5. Evo ga, sad sam na petici. Joj, ovo su sofe. Vidna, sofe. Ja rekao na guzla se. Ja rekao ljudno na guzla se. A ne, vidiš ono stranicu od sofe. Joj, jesi, tačno. Tačno Deba, imaš te pusti prljave mene, misli. Ba ne, mrš nemam, majmune jedan, a mrš. Mrš u pičku materinu. Evo, ovaj, ti izrekao iz DTNS. Znam, tako? Ljudino. Znači, sofa. A, dođi do ajme na šesticu. Dođi do sve. A ovo su pete. Pete, pa to pa znao sam jaba. Pa znao sam jaba. A što si rekao, dođi na šesticu? Pa dođi na šesticu, mislim, znao sam jaba. A ovo su pete, majmun jedan, heels. O, impe, dođi na sedmicu. Dođi na sedmicu. Šta rade, bože, sačuvaj. O, ovo je samozadovoljavanje, jebavanje, ljudi. Čekaj. Inače, nadam da me vidi. Stani, uvijek pogledamo sliku, a ne vidimo šta piše. Aha, šta aha. Cure rade, to pa, piše. Pa to, pa eto šta cure rade. Sneezing, pa, kao zjevaju, i šta još zjevaju? Ima. Ne, i kao postiđen sam da to kažem. Ovo, ja sam, znaš, ono, baš postiđen, ono. Jesu li? Jesam, ono, baš pravo, ovako ziva, znači, ovako ne ziva ni Lisan u porniću, ni Mija Kalifa, znači, ovako, vidi ovo, vidi šta radi. Ne znam, ovako čekaj, zivanje. Polako. Ovo sad. Je zajebalo dinosaurusa. Ja ne mogu ovako, ja moram svoje brze naočare da ti da tek sad brze naočare stavljaš, jel majmune? Evo ga, najbrže, brže su od tvojih. Vale. Ko je jebalan brže? Ovo su minecrafterske ljudi, pišite čije su brže zvike. Joj, i pa pišite ne mogu minecrafterske biti brže od ovih. Ko piše šone, ima pozdrav od impeta.
od ovih svjedoka. Sluša, ako napišete hashtag... Stani, polako, nastavit ćemo samo kad odete na moj Instagram, imate dolu u opisu videa. I followujte me. Imao isto, e to je to, kraj što se tiče ovog klipa i pozdrav od Šoneta. Prvo, šta prozor, imamo još tri klipa. Klipa, jes, klipa. Klipa, jes. Ništa, e, sad nastavljamo, ako ste to sve uradili, nastavljamo, ajmo. Šta radi? Šta smo mi vidjeli? Aha, ja sam kao postiđen da to kažem šta sam vidio, tako da, eto. Vidi peni, ovog čupka, ovog... Pa cuko, majmu ne da. Pa cuko, pa to sam ja htio reći. Nije. Pa šišo, mislim nije se ošišo pa tako izgleda. Ja stav ono što sam pomislio, da ovo liči na penis. A šta si pomislio? Na tenis, tenisku reketu. Ja, ma na tenis, penis, to je to, znate youtuber. Mislim to je skroz slično, ono baš slično. Dobro, evo, tako, da. Pufi. A, evo je na 9 ona cura koja se ovako ono, jogu radi. Joga, joga, ali gola joga, znači s ovom bi ja jogu radio. U stvari je tužna jeboj otac mater. A kao ponovo piše da li se osjećaš postiđeno. Postiđeno, a ne. Zašto? Zašto? A šta? Impe, šta vidiš ti na 10 majke? A, vidim ja stomak, stomak, ruka. I, to je to. To a šta je imam to. Da vidim svega ti čudno? Pa to je to, ja eto, koliko sam postiđe, ovaj koliko... Oh, čekaj polako, upper part of body. Šta? Impe, koliko si postao? 80%. Fali ti još moji 20% da budemo 100%. Ovo laže, znači ljudi, ovo laže. Čekaj, znači Šone, nas dvojica kad se sastavimo 100% smo dirty. Nije tačno, nije ovo... Ja sam 20%, a ti 80%. Slušajte, imate dole link, znači želim da i vi, mislim ono, ajde ovako... Pokušajte i napišite u komentar koliko ste vi posto. Pokušajte i napišite koliko je kod vas. Joj, da li je ovo normalno? Pokušajte. Da li je ovo normalno, Buraze? Šta, da li je normalno? 80%, jel? Joj, ljudi, šta ćemo sad? Pa ja sam 20%, znači ja sam okej sasvim. Joj, šta si ti okej pičkati, ima ti si još gori. Joj, ljudi, još malo pa speder pičkati ima. Joj, ljudi, šta? Ništa, smirite se. Ponovo idite na Instagram i followujte me i to i to. Šta mu je ljudi, jel on normalno? Zaprate i mene, bolno, šta sam njeg? Tu pičko je, ništa youtubere. To je bilo to sve što se tiče ovog klipa. Ukoliko ste oživali, ostavite like, shareujte klip i pozdrav od Šoneta. Ćao!